Dobro jutro. Sada automatski ovo jutro ide na mnogo viši nivo jer nam je u gostima dominacija itself, ali u isto vreme sama i nervozna. Svoja i tvoja, pa i pametna i luda. Ako mislite da ne zna šta da zaboravi, znajte da zna, da nije anđeo i samo zato što je proživjela bol do ludila zna i da dolazi ljubav. Dragi naši, sa nama danas Marija Šerifović. Dobro jutro, dobar dan. Dobro jutro, gde si čoveče? Joj. Kad sam posljednji put bila ovdje, ja se vi sećam? Pre godinu i nešto dana. Tako da, možda i godinu jače i po malo. dana. Je to bio negde oktobar, recimo 2023. kad izašao album drugačije, tako je. Da. Okej. Pa svašta se promenilo. Svašta se promenilo, da. A pričat ćemo o tome, da. A svi znamo, ali moramo te čačnemo, moramo te pitamo. Ajde, samo lagano. Ali, da, ajde krenemo od toga, baš kad si sad to pomenula. Bila si ovdje u studiju sa nama, najavljivali smo, prvi put smo slušali pesmu Dolazi ljubav, jeli smo Kropne? Ne, nismo slušali zato što Dolazi ljubav je izašla u decembru. A ti si je najavila tad? Ne, tako se zvao album. A tako se zvao album? Tako se zvao album, a niko nije imao pojma, mislim, niti imalo nikakve logike za vas i za ljude zašto se album zove Dolazi ljubav, kada ne postoji nijedna numera. Tako je, onda si nas onako navukla, sva si u oblacima onako pričala, bila si onako mekana i sve i navukla si nas prosto kao ono Dolazi ljubav i sad smo nas dvoje se istripovali i dalje to neki partner ovo ono, ali ti si u stvari znala šta pričaš, došao je Mario. Da, životni partner. Pa jeste, stvarno je. Pa dobro, jeste to bilo malo izazovno, zapravo bilo je najizazovnije ćutati. Bilo je najizazovnije ćutati. A ti voliš da pričaš? Pa nije da sam neko ko voli da priča, ali kao nije da to nije ni neka vest za ne podeliti je, jel? Ja naprosto nisam želela da delim to ni sa kim, osim sa porodicom i najbližim prijateljima koji svaki put koristim priliku da im se beskreno zahvalim što su odćutali tu tajnu, najveću tajnu u mom životu, i to je još jedan veliki dokaz da je ipak moguće imati pravi prijatelj. A kaži mi, koliko ljudi je znalo za tu tajnu? 10. Znači na prste, ono bukvalno nabrojati. Apsolutno, pa da, ako izleti znam kog da ubijem. Kog ću da iznabadam? Pa da. Ajde da sad vratit ćemo se posle još na nešto na ljubav ćemo iz se tvog vratiti. Privatnog života, jer to zanima naravno sve majke, sve buduće majke, ovo što ti sada živiš, a živiš ljubav, ali živiš i svoju karijeru. 8., 9., 10. i 11. rasprodati, ostalo je karata još za 12. Ostalo je još nešto malo karata za 12. Da, to je Rena formulisala kao potpuna dominacija, odmah ti kažem. Dobro, lepo. Mislim, znate zašto je to meni zanimljivo? Nije da nisam pevala u Sava centru, nije da, mislim, to meni više ništa nije nikakva novost, ali ono što mi je bila novo zaista, vi ste doslovno prvi medij sam ja došla da uopšte progovorim na temu svojih koncerata. Bukvalno su se koncerti, kako ja zalepim neki story na Instagram, kako se koncert proda, dakle, niti smo gde oglašavali, niti smo jedan billboard ili plakat zakačili, niti bilo što, znači kada bi se bavili kampanjom veliko i na veliko, kako to radi veliki broj ljudi, onda bi pevala zauvek, ali to stvarno ne želim, tako da stvarno hvala ovoj mom prvom borbenom redu i fanovima što u Beogradu, što u Srbiji, što mimo Srbije, ja znam da će neki i doći, što su bili tako i toliko brzi i to stvarno jeste onako za pohvalu. Mislim, doslovno se nisam bavila kampanjom bez uopšte. jedne reklame, to smo htjeli da konstatujemo. A šta će sad ako se, mislim, u ovih par dana rasproda 12. marta, to ili... Dokle guraš? Sutra imam sastanak sa menadžmentom i sa ljudima koji se bave PR-om i marketingom, pa ćemo da vidimo, zavisi kakve su moje obaveze, jer sada apsolutno je sve podređeno Mariju i što je više moguće mom privatnom životu, jer ja ne poznajem apsolutno ni jednu osobu, niti roditelje, niti majku koja je, postala majka i za 2 mjeseca krenula na turneju, tako da sam ja zapravo željna da se sve ovo završi i da više ne moram da čujem plač kad se uhvatim za kvaku i krenem na put. Tako da toga sam stvarno željna, za mene je ovo bila jedna jako izazovna, istovremeno i prelepa godina, ali se kraju radujem. Sad plako kad si dolazila ovam? Sada nije baba, baba je tamo u kući, zabavlja ga, tako da je sad lagan. Ali nepogrešivo zna šta je već kofer, to je neverovatno.
Eto ti. Stres je to za Kevu, mislim. Znaš, Stres je za njega je veći stres sigurno nego za mene, mislim, ali dobro, tako je kako je. A kaži mi, koga voliš da vidiš od svojih kolega na svojim koncertima da sede tu u prvom, drugom redu, da su ti na dohvat ruke? Znaš šta, tu ima podeljenih mišljenja. Nekima je to važno, neki onako radikalno baš ih briga za to. Meni je svejedno. Ako neko ima želju da dođe, sjajno, ja ću stvarno učiniti sve da se oni osjećaju jako prijatno. Ne očekujem naravno da moj kolega koji je poželeo da dođe da dobije od mene kartu, naravno ako je kolega kojih poznajem i sa kime razmenim jednu rečenicu barem jednomesečno, oni koji se jave jer smo se nekad u životu sreli, onda je to besmisleno. Tako da naravno da ću izaći u susret, ali da se sad nešto tresem i da mi je ultimativno važno, nije. Ono što jeste i što smatram važnim je da apsolutno ne postoji kolega sa kojim ja imam bilo kakav konflikt ili neko sa kime ne razgovaram, sa svima sam u strava odnosima, taman onoliko da proćaskamo kada se sretnemo, bilo da je to emisija, aerodrom, avion, i to je granica koju sam ja podvukla davnih dana i preko te granice ne idem. Vrlo verovatno je zato i zbog toga to i funkcioniše baš onako kako treba, ja bih rekla jako zdravo, jer sve preko toga iz toga izlaze jako veliki problemi. Da, kao obećala, nije dala ovo. Ma ne samo za to, nego ja ne poznajem ni jedno estradno prijateljstvo koje je trajalo 30 godina bez da se u nekom trenutku nisu obrukali i završili na nekoj naslovnoj strani. Mislim, sigurno je da postoji, svaka čast da se ogradim, ali velika većina no. Znam da ćeš sad da me oduvaš odmah, ali moram da te pitam. Znači, Srbija bira predstavnika za Euroviziju. Samo mi kaži, jesi čula, nisi čula i imaš favorita? Pa, pogledala sam onoliko koliko sam imala vremena da pogledam i prvo i drugo polufinale. Naravno, to vreme je diktirao Mario, da li je zaspao u 8:30 ili u 10:15. Neću se nešto previše sada izražavati na tu temu. Rekla bih da mi je nešto izbor onako tankosava. To mi je prvi utisak, ali isto tako mislim i da sasvim sigurno postoji izvođač koji ukoliko pobedi može da nas predstavlja korektno, rekla bih. Neki tvoj favorit? Ne mogu ti to reći. Neću, to ću da kažem večeras. Si u fazonu da pošalješ SMS kad je u toku Eurovizija ili Jesam, ako mi se nešto baš dopadne, što da ne. Ja sam u tom trenutku civil i ja nemam nikakve veze sa Eurovizijom. Moj prijatelj, vatreni fan Eurovizije, Dragan Kecman i ja ćemo to večeras pratiti, navijati i slati glasove, naravno. Ne nešto preterano, ali simbolično da. Ok. Super, dobro. Ništa, sad slušamo pesmu Dolazi ljubav. Staru dobru, moramo tako nekako... Može, lepo je. Tako smo se rastali, da kažeš. To je jedna od lepših pesama u mojoj karijeri. Pa se vraćamo na razgovor, naravno, ovdje u studiju Radi S. Ništa, rekli smo znači da si ti već kroz oblake pričala i da si znala tačno... Samo ti pričaš šta hoćeš. Ok. Dobro sam spavala. Dobro, videli smo se pre malo više od godinu dana i kad smo pustili, kad si najavila album Dolazi ljubav, ti si u stvari znala o čemu pričaš. Tvoja ljubav je došla, tvoj sin Mario. Čestitke su Marija pljuštale sa svih strana. Bukvalno ta vest je u Srbiji odjeknula na nivou senzacije. A znate šta, meni je toliko, s jedne strane mi je toliko žao, a sa druge strane sam bukvalno spašena osoba što u tom trenutku nisam bila u Srbiji. Dakle, prvo mi je žao, a drugo uopšte nisam želela, jer kao razlika je 9 sati. Vi kada ste za to saznali, mi smo uveliko spavali. Aha. Tako da, tako smo i namestili moj... Ti si sve to izrežirala, ladno. Pa znaš kako da ti kažem, mi možemo da režiramo, ali ako ovaj gospodin od gore ili kogod u koje već sile da veruje, ako vam ne pruži podršku, onda mi možemo da režiramo do sudnjeg dana. Tako da u tom smislu da, sve jeste bilo vrlo precizno planirano, nećemo reći režirano, ali planirano da, jer ja sam naime morala i da Zvezde Granda nekako krojim po tome i sva ta snimanja i da budem odsutna u danima kada je predviđen trenutak da naprosto dođe Mario na svet i da dočekamo svi taj 2. decembar. Tako da stvarno hvala nebesima i svim višim silama što su onako ispratili moje planove. Što se Srbije tiče, da, videla sam da je bilo poprilično burno, ali dobro, ništa novo, mi smo onako i dalje jedna zajednica
Volimo senzacije. Malo čudnih, zanimljivih ljudi. Ali ono što je važno je upravo ono što sam i napisala u tom postu kada sam objavila onu sliku Marijove rukice i moje. Hvala vam što šaljete i hvala svim ljudima koji su tada slali tihu ljubav, nežne reči i tako je i dan danas. A si ti svesna da si ti dala mnogim ljudima, mnogim parovima vetar u leđa Ja ovom nisam tvojom nikada, pričom životnom? ja još uvijek nisam detaljno govorila o tome. O čitavom tom procesu koji je sigurna sam pomogao i bi pomogao užasno velikom broju ljudi koji ne mogu da se ostvare kao roditelji, ali moram da ti kažem iskreno, još nisam naletela na priliku dogovorenog sagovornika, da ne kažem voditelja, i dovoljno ozbiljan medij i trenutak, jer je ono sve ovo što gledamo generalno oko nas na televizijama 80% je neke su budalaštine i onda naprosto mi se čini da to nije ni vreme ni mesto, nekada će sigurno doći, a možda i ne dođe, možda ja to uradim u nekoj svojoj organizaciji. Možda napišeš knjigu. Šta god, zanimljiva ideja. Čekaj, a šta čekaš? Evo, izvoli, imamo sat i po vremena, ima. Malo bi nam bilo. Pa pretpostavljam. Bilo bi nam malo. Tako da će sasvim sigurno doći neki trenutak u kojem ću bukvalno u koracima ispričati taj svoj čitav put koji je trajao pa gotovo 5 godina. A kaži mi od 1 do 10 kako se nosiš s majčinstvom? 11. Pa to je ta dominacija koju smo pričali na početku naše družine. Možda ne voliš da pričaš toliko, ali nećemo te baš ići u skroz sitna creva, ali ja, u rekla Srbiji... sam ti malo prepitajte, sve dobro sam spavala sinoć. Šta ne želim, jasno ti je da ću ja reći da ne želim. Daj da iskoristimo priliku. U Srbiji kad odgajaš dete idu i babske priče. Zanima me u koje ti veruješ, u koje ne veruješ. Ajde. Tipa crven konac oko ruke. Ne, nosi malo, baba mu je zakačila malu brojanicu. Konac ne, brojanica da. Veruješ u još neku babsku priču, možda? Joj, Verica, ne smem ovo da kažem. Kaži, šta? Evo, Verica te čuje, ne? Nije, stavila mu je kao, mislim, moja majka je, mi smo pravoslavci ljudi, hrišćani, ja sam pravoslavka, odgajana sam u tom duhu, ali ne smatram da sam veća pravoslavka što više puta idem u crkvu ili više puta postim. Svoju veru nosim u sebi svake noći pred spavanje, svako jutro kada se probudim, trudeći se da dok svakog jutra budem za 0,01% bolja kao živo biće svima oko sebe, i kao ćerka i kao šefica i kao nekakva umetnica i sada i kao majka. Tako da u tom smislu ne, ali baba je morala da mu organizuje neku malu ikonicu, nešto je stavila ispod, tako to njega da čuva i tako, možda bi jer to bila ikonica Vasilija Ostroško, koja je ujedno i moja slava. Tako da to, i mimo toga ne. Šta mi smeta? Smetaju mi one babske priče tipa prehladi se, ona mu maže neke masti, guske, svinje, nešto, nema guska. O mastu u 9 voda se ispire. Nešto se ispira, da, nešto, to mi smeta. Kao da mu stavi ikonicu ili nešto, to je sasvim u redu, ali to te babske priče i babski lekovi, to me užasavam se. Stvarno? Da. A dete znači odgajaš instinktivno ili po knjigama? Ne po knjigama, nikakve knjige. Ma kakve knjige, pa ne postoji dete koji isto. Kako sad, tvoje moje dete, pa kako ćemo to? Čekaj, on je, rekla si, prohodao je Batica, ali tako? Batica je hodao i ide... Je li imao široki povez? Imao je široki povoj nekih 15 dana. Ali išao u dubak? Jeste. Sve kontra si uradila. I vidi ga, zdrav, prav ko strela, kosti na mestu, kukovi, van proseka visok, ispod proseka je jedino u jednom trenutku kao malo mršao kao. I onda smo malo je baba krenula da kuva to ozbiljnije. Tako da je sada Mario sve u redu, ali nešto nije ni preferirao preterano dubak. Više je bio onaj Baby Kića, onaj iz Popaja. Puzao je po cijeloj kući, non stop, to smo svi kupili Kosmo Disko u tom trenutku. Ali dubak da, ali ne ni nešto preterano. Iako znam da su neki ljudi da se protive. Protive se, da, ozbiljno se protive tome. Bez išao ti u dubak. Ja jesam. Ja mislim da nisam. Evo, ja isto, ništa mi ne fali. Generalno, znaš šta, malo mi smeta što se sada izmišljaju ima nekih stvari koje su smislene, odmah da se razumemo. Dobro. Ništa nije sporno, ni mi nismo isto što su i naši roditelji, tako i ova deca naša, nekim je Bog nam pomoći, ali ima i neviđenog.
neviđeno preterivanje, glavno preterivanje koje me je do ludila dovodilo, a ubeđivali su me da je to ispravno, znaš ono, da ga treniram da zaspi bebo 3 meseca ili 2, da plače dok ne pomodri, pa kao zaspaće. Pa idi ti, tako se uspavljuj bre budalo jedno, mislim kako ti kaže. Svi smo prošli prva to, stvar da. koju su mi rekli u bolnici u LA-u, razmazi ga, uspavljuj ga na ruke, jer je to neophodno. A ovdje to je si ti veza. rekli uobroči ga, Marija. Uobroči ga. Dobro, bio Nemoj je... da ti plače, nemoj da ti oduzima tvoje vreme i tako dalje, mora da bude u tom ali ritmu on tad samo i tad. u jednom trenutku svog života ima godinu dana, tako da, Da, kako da prosto. vam kažem, neće da, pa on neće tražiti sa 2,5 da ga uspavljamo na ruke. Samo nam recite nam iskreno, koristite Pavlovićevu. Pa koristimo to, ali koristimo jednu još pametniju, nešto, neke travke, nemam pojma, smo nabavili, tako da on je osetljive kože, pošto je svetlije puti nego ja, tako da vodimo računa o njegovoj guzi jako. A kaži mi kakva si s telefonima, ove moderne tehnologije, tableti, telefoni, kad traži, kad hoće... Telefon ne, tablet ne, televizor da, samo za muziku. Šta mu puštaš? Muziku, onu Joj, vi dečije ćete kanale meni ili... Da, dečije Dečije, i aha. naravno, mislim, sad ćete da mi se smete i narod će da misli da sam luda, ali ja imam snimke koji to dokazuju. Nema šanse da Mario zaspi dok se, on ima svoj telefon, ali za muziku. Aha. Znači ne koristi ga Samo on pustiš već. Džezijanu. Ne, on ne može da zaspi dok se ne pusti. Sluša on svašta. Voli na primjer Olivera Drago. Sluša. Ali nema šanse da dete zaspi dok se ne pusti moja pesma bilo. Nema šanse, ozbiljno. nema šanse. Baš si ga privatizovao. Yes. Pa stvarno. Nema šanse, ljudi, ja imam snimke, nekada u životu ću to pustiti da ljudi vide da ja nisam idiot. Ali naprosto je verovatno, znaš, ja sam išla, putovala za ovih godinu dana i bilo je logično da te sluša, mislim, mene i moj glas će sluša nekog tamo da ciju piju. Tako da je tako naviknuto od 3. 4. meseca. Ne postoji ni najmanja šansa da Mario Šerifović zaspi dok se ne pusti. Ali dramiš kad nešto padne na pod, pa on uzme i stavi usta? Ne, pustiš Da, on. to smo i A znaš šta, pretpostavili moje kad smo- prijateljice su šokirane. Ovim putem pozdravljam Srnu, Jovanu i Sašku. One su šokirane koliko sam ja relaxed. Da. Kada su vidjele da sam ga pustila da se valja po podu, prvi red u avionu, da vozi traktore i oni su bile šokirane kada su shvatile da moraju da mogu da dođu kod mene u kuću, a da ne uđu u hiperbaričnu komoru ili nešto pre toga. Dezinfekcija nogu, Da, oni cipela su i svega. šokirane, ali Bravo. u stvari ja samo ne želim da ono što se primenjivalo na meni, primenjujem na njemu, zato što ja kine neko, ja idem na 10 longa cepa, tako da valjat ćemo ga u blatu, bacat ćemo ga u sneg. Da, bravo. A kaži mi, kad bude malo porastao i to, šta misliš, koja ćeš rečenica biti, koji ćeš roditelj biti u fazonu, pričat ćemo kad dođemo kući ili dok si pod mojim krovom, to će da bude tako i tako? Pa nije, ja mislim da nema crno ili belo. Mislim da mislim da nije zdrava ni jedna ni druga opcija. Znači, mislim, naši roditelji su nas vaspitavali, tukli su nas, lemali, pogotovo to 70. 80. godište i kao postoje oni koji su zaista izrasli u neke dobre ljude. Mislim jedino da batine stvarno ne služe ama baš ničemu. Autoritet da, i mislim da je jako važno da slušate i osluškujete svoje dete 0024. Jer mi smo ti koji samo možemo onako malo da ga čušnemo da on krene malo levo ili da ga čušnemo da krene u desno. On svakako svoj put ima koji je vrlo verovatno negde već i zapisan, a nama je samo da ga čuškamo levo desno, da ga usmerujemo koliko možemo. Tako da razgovor dok ne obalavimo, dok nam ne poispadaju zubi i veštačke vilice i jedno 24-časovno monitoring. Pa ne može. Pa to do nekog vremena. Pa ja i mislim do nekog vremena, zato što ono što napravimo do 6. godine, to je to. Iza toga prevaspitavanja nema. A je li ima ono nešto što ti mama, ajde da kažem Verica, što ti je smarala kad si bila mala, a ti si sad aklela kao nikad nećeš to da ponoviš ili ima nekih stvari koje ponavljaš o svom detetu? Sigurno ima, ali sada ne mogu da se setim zato što ja nemam nešto, se ne sećam tog detinjstva, ne znam zašto, ali imam neke slike, ti posjećam se na neko more nešto, ali ne sećam se. Mislim, generalno moji roditelji nisu bili strogi, tukli su me samo kad sam baš znala da napravim pičva iz neki neviđeni, pa mi
malo mi zviznu jedan šamar, dva i to je to, malo da me resetuju. Ali sigurno da ima, vidiš, dobro pitanje, ali morala bih da porazmislim. Morali bi da barem nešto kopiramo od roditelja, to je normalno, to je tako ide. A možeš se zakuneš da Mario nikad neće dobiti pod upetu? Ne mogu. I ne želim. Ok. Marija Šerifović u Sava centru 8., 9., 10., 11. i 12. marta. Karata ima još samo za 12. Marija, spremili smo ti još jedan challenge. Otišla si u restoran sa mlađom verzijom sebe. Znači za stolom jedna preko puta druge sede Marija Šerifović iz 2010. godine, preko puta tebe Marija Šerifović iz 2025. godine. Koja Marija je došla na vreme, a koja je kasnila? Obe su došle na vreme, to nikad nije bio moj problem. Dobro. Šta pije Marija Šerifović 2010. a šta pije Marija danas? Pa ne znam, tada verovatno neku Coca-Colu, a sada, danas, zeleni čaj. Danas, baš danas. Aha, dobro. Šta je obukla Marija te 2010. a šta danas nosi? Meni se čini da su se onako prilično isto u fazonu. To je tu, nema neke velike razlike. O čemu brine mlada Marija Šerifović 2010. godine, a o čemu brine Marija Šerifović danas? Kako da se iskobelja 2010. iz najtoksičnije veze ikada, a danas dalje Mariju o jedan od dupe ili nije. Pa dobro, da. To su prioriteti. Ali neverovatno je, vidi. Neverovatno je kako oni poslože prioritete. To je, to znaš, ne treba ti više nikakav doktor, lekar, terapeut, psihijatar, ništa, samo pa, sve se samo. Deluje i meni da si fleksibilno ovako, nisi baš ti neki lik znaš, koji ima zacrtano. Ma kak? Kako na ljudsku glupost reaguje Marija odomad, a kako reaguje danas? Jednako grubo. To smo pretpostavljali. Koja Marija više psuje? Mlađa Marija ili Marija iz 2025. Isto. Dobro. Koja Marija mota bolju sarmu? Ova sada. Ova sada. Onda si motala. Nisam to ni probala. Probala sam prvi put onu za vlog pre godinu dana i iskidala sam tu sarmu, realno. Koja Marija odlazi bez pozdrava, a koja obećava da će se javiti čim nađe malo slobodnog vremena? Pa i ona tada i ova sada. Dobro, znači da te očekujemo. Pa ili 100% ne. Super. Imaš nešto možda još da dodaš što te nismo pitali? Ima ja da te pitam, kako sebe smatraš, mamom ili kevom? Sada mamom, nekada ću verovatno biti kevom. Eto, super. Nemam šta da dodam, nemam, osim što sjajno sam ubila ovo vreme, sad idem na snimanje Zvezdi Granda. Samo nam kaži, sad kad prođu ovi koncerti, do kada te nema? Ne, turneja se završava u Beogradu, iza toga je ostalo samo još jedan koncert koji, mislim, ne znam kako sada dalje turneja ili nije, zato što je mimo Balkana, ali možemo ajde da kažemo da jeste, to je u maju mesecu. Frankfurt, jedna prelepa dvorana u kojoj do sada niko, rekla bih, nije od balkanskih izvođača imao koncerte i to me baš raduje, jer je prelepa i velelepna. A do kada će me biti ili neće, mislim, ne idem ja nigde, ne nestajem, ne nego samo malo želim, malo više vremena za sebe i one koje volim. Neću ni prestati sada da pevam, ne znam ti ni ja kada, zato što imam zakazana neka 2 koncerta preko leta, ali će me zapravo samo biti manje. Daleko mnogo više manje nego u prethodnih godinu dana. Pa dobro, to je nekako razumljivo, da. Hvala ti puno što si bila naša gošća. Ništa, bilo mi je prijatno, ne znam zašto i kako je došlo do toga, ali bilo je zanimljivo pa, i prijatno. Treći put si ovde i svaki put si to rekla, bilo ti je prijatno, prema tome to je sad neki recept koji... Pa da, okej, dobro, onda kad mi je dosadno, slušaj, znaš što ću sada raditi? Sad ću kad krenem pre vremena, ja kad krenem na vreme i stignem na Košutnjak ovde pored da se snimaju Zvezde Granda, uglavnom kasni Viki, jer se na primjer šminka, ona krene se maskira u 10 ujutru. Ti dođi kod nas. Ja ću statim kod vas, popričamo kogod da je ovde, ja ću da uđem. Ajde, pa naravno. Ajde da vidim. Baš da te vidimo mi. Ja, ajde, okej vi, nisam sigurna da će ovi koji budu sedeli na ovom mestu da se obraduju, ali to je to. Veliki pozdrav svima, vidimo se u Sava centru, bye! Ćao! Ćao!